Dosta je smor. Petra mrtva! Vidi ga. Streće. Šta tamo ja gledam po TikToku, ti tamo s nekim Stefan Urošević, oni debili. Kak su ono bilderi? Stefan Urošević. Oni su stari super. od tebe, ja sam tvoje godište, ti si moja cura. Šalim se ovoga, a ja ću biti normalno, neću biti seljak. Pametna si ti cura, naš? Imaš lijepe plave oči. Hvala ti. Znaš di... Zašto mi se ti smiješ? Koji te kurac? Presmiješan si. Zašto sam ja smiješan? Kako tako gleda okolo nešto i onda pogleda u kameru ovako i one zubiće svoje. A to imam PTSP. Jel ozbiljno? Da. Retardacija. Mi pričati ozbiljno, ti i ja, Petra. Evo ga, obukao sam se. Čekaj, ajmo neki fokus. Tako. Kako si, Petra? Ja sam to, pa kako si ti? Ja sam evo odlično. A ovako sam ružan obučen, evo izgledam ko kurac ovako. Ne mogu onda, evo viš kak ti se puls spustio na 84. Evo, pičku. Tako, ajmo sad puls diži, 100, ajmo preko 100. Ajmo, diže se puls. Evo vidite ljude se diže puls, jesam ja u pravu. A? Jesam u pravu, a? Jeste vidjeli? Tako, puls se diže. A šta da me Evra Drmex vidi, on je igrao roleplay, ja sam glumio Zdravka Mamića. Kako si ga glumio? Mršu pičku maternu, đubra jedno smrdljivo jeboti oca Amsterdam mater. Vidi, mrtva kao sad saznaje, jebem li ti facu tu lažljivsku. Ja ti se javio na Instagram, ti mene sinaš. Ne sinaš, natvaraš mi poruke, mrtva. Ne siri, kako je ono, čekaj. Da. Dobri su. Hoćemo plesat? Ti hoćeš plesat, jel? Aj zajedno plešemo. A ne, nemam ti ja neke, pokrete. A slušaj pjesmu kakva je. Sada nemoj copyright. Nije copyright, ova je bez copyrighta. Upravo si, ti to si, nisam te. Jesam ja toliki perverznjak, Petra, reci mi. Nisi, vidim da nisi. Nisam. A? Nije. Upravo si, ti to znala si. Petra, pita ga za... Uglavnom... I ja, slama ga, bog te, Nedo, dragi, šta je ovo? Deje, nemoj ga slamati. Bem ti facu tu majmunsku, jesi žensko, moraš da pečeš kolače nekom za 2-3 godine, bog te, ti tu dim taj uvlačiš. Šta ti kažu roditelji za ovo? To je gore nego cigarete, rađe puši cigarete nek to. Od cigareta bar znaš, umrećeš rak, gotov si 3 metra pod zemljom, jedu te crvi. Ali od ovoga pitaj Bog kakve druge bolešćine možeš dobiti. To je, druže, sve električni napravljeno, kako to možeš staviti u usta, dim ti ide, pa ona šiša je prepečeni izmet, druže, what the fuck. Prepečeni izmet? Pa ko da govna pušiš i ti. Kontaš? Znači, druga stvar, jel ga pepaš? Mrtva, koja pitanja, druže, dođe, kad sam to čuo, ovaj čuo, druže. Svaka čast. Da. Voliš li djecu? Da. Ja isto volim djecu, kad ćemo ih praviti? Tu sam ga slomio, on je ga slomio. Šalim se, tu sam cringe malo, cringe ispo. Evo, spušta se puls odmah. Jebem li ti krv, druže, sad sam pogriješio. Šta da je pitam u pičku materu. Super sam, Maminjano spavanje. Aj malo Maminja glumim. Mršu pičku Pepa ga, da, drka je. Kom 18 godina, 2003. godine. Sapunja mačoricu, nemojte to reći. Sapunja sad macu njenu.
Možda Kenja Petra, jebote, nekad ne znaš. Petra, al Kenjaš? Jesi kakala bila? Jesi kakila? Ne. Piškila si? Jeste lijepe moje papuče? Da vidim. Baš jesu. Mama! Dođi mi upoznat curu. Nećeš se vidjeti, dođi na mikrofon da je upoznaš. Gleda 3000 ljudi upravo moju curu. Baš sam ponosan na nju. Nemoj da se vidiš, dođi tu pored. Obuci majicu, odmah. Vidjela si se, mrtva. Obuci majicu. Obući ću se, dođi, pričam si sa curom. Ajde, pozdrav je. Petra. Petra, da. Jel gledaš? Pa gledam ju. Gleda moja mama Simijem. tebe. Sa Simijem, aha. Aha, znamo Akeva sve. I sa Ritkom. Ritkom? Ja. Aha, Ritkom, onim Makedoncem. Bok mama. Aha, puls. Mama vidi puls joj tu Bok, piše. Petra. Znaš kako joj skače puls kad mene vidi? Puno. Da. Čudo. Hoćeš me voziti? Ne. U Mannheim. Idemo upoznat svoju ženu. Malo, Leo, ima Otišla. problema s poplom. Imam 2 iz njemačkog jevate, odnosno 4 kod vas. Što znaš reći? Kak se zovem i to je to. I? Ich heiße Leo. Du Aha. bist? Ich bin Petra. Petra. Genau. Kako mene pale kad tako žene pričaju onako njemački. Baš onako zločesto. Ja ne volim njemački pričati. Odvratan jezik. Wie alt bist du, Petra? Ich bin 18 und du? Ich bin 80. Geradeaus, ja? 80 Links? godina imaš, jel? Links? Rechts? Geradeaus. Bravo, bravo. Ja. Nein, Stefan. Nein, Stefan. Ich muss raus. Šta još znam reći? Ich bin, ich am Samstag, schwimme mit meiner Freundin ins Meer. U moru plivamo. To sam naučio reći. Mihajlo Marić broj 2. Upravo si. Brate mili. S druge sam te našla. Iz druge? Ne, smeri, iz druge si me našla. Gdje si? Evo me papam. Papaš i ti. Papam. Kako si, Petra? Baš ti je lijepa ova frizurica. Hvala. Jel ti Baš se si sviđa? profesionalna i oslobođena. Ha? Profesionalna si i oslobođena prije svega. Hvala puno. Ti plesat sa mnom? Da plešemo? Da. Aj, to je hype. A ne znam ja plesat. Ajde, ne smaraj. Ljudi, jel hoće da ja i Petra plešemo? Mu te pozivaš na ples. Da. Na valcer. Daj ruku. Mrtva! No, neću ja plesat s tobom. Ajmo, plešemo. A što zdereš na Ajmo. mene? Neće, oprosti. Evo, neću derat. Jer ne shvaćaju ljudi, znaš, da je ovo drugi svijet. To isto ko da dođem ja i da se derem, ajmo, ili da se Simi dere na spavanje, ono dođu u pekaru, alo, mrtva, daj mi burek. Nije to isto. Petra, ja tebe volim. Volim ja tebe. Baš mi je bilo prijatno s tobom pričati. I meni s tobom. Lijepo smo danas pričali, danas je baš bio interesantan razgovor, u pravu si, ti to znala si. Jednog dana ću te za sve pitati, samo da ti to kažem. Nemoj. Auf Wiedersehen. Ich liebe dich. Ich liebe dich auch. Mer. Mer, ciao.